Maro, dobro jutro, pozdrav tebi i dežurnike bi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Sa nama je Dejan Živić, direktor veterinarske klinike. Govorimo o akcijama vakcinacije. Prva je već početkom naredne godine. Najprve mu želimo dobro jutro. Dobro jutro. Da najavimo prvu akciju vakcinacije pasa protiv besnjela. Da, početkom januara krećemo sa vakcinacijom pasa i mačaka protiv besnjela. Cena vakcinacije biće 800 dinara za životinje koje su čipovane, a 1500 dinara za životinje koje nisu čipovane. Kakav je odziv ranijih godina bio vlasnika pasa i mačaka? Što se tiče sela, odziv je dosta dobar. Uglavnom se kreće oko 90%, malo je ljudi koji neće da vakcinišu, dok je situacija u gradu i u prigradskim naseljima dosta teža. Radnici veterinarske klinike radi uglavnom prepodne, mada smo pokušavali da idemo i popodne. Teško je doći do tih gazdi koji čuvaju svoje kućne ljubimce u gradu i prigradskim naseljima. Neki neće namerno da otvaraju, neki lažu da nisu njihovi ljubimci. Ja sam pokušavao prošle godine sa inspekcijom i komunalnom, veterinarskom i komunalnom inspekcijom da dođemo do tih ljudi. Nije baš najbolje išlo to. Nadam se da ćemo ove godine naći način i te pse da vakcinišemo. Mnogi od tih koji nesavjesnih čuvača koji čuvaju kućne ljubimce, puštaju ih posle, koji izazivaju ogromne štete, ujedaju građane, tako da i sam grad ima velike štete od toga. Sad sam slučajno vidio da 3 miliona odvojeno za ljude koji budu ugriženi od pasa lutalica. Mislim da te pare mogu da se prenamene u druge svrhe i da taj problem rešimo sa tim lutalicima. Ali osnov svega toga je znači da svi ljudi koji čuvaju kućne ljubimce moraju da čipuju i vakcinišu sve pse tako da bi lakše došli do tih nesavjesnih građana. Koje su još akcije u klinici? Da, trenutno radimo i vakcinaciju goveda protiv klostridijalnih infekcija. Vakcinacija je 200 dinara po kravi. Prošle godine smo to radili dosta uspešno. Prošle godine smo dvokratno vakcinisali po 200 dinara, tako da je bilo 400 dinara. Ove godine se radi samo jednom vakcinacije 200 dinara. Kad god smo imao priliku, napominjem sam da se radi o jednoj veoma dobroj vakcini, vakcina koja u sebi sadrži 10 bolesti, to je vakcina novijeg datuma, znači ove godine je po drugi put radimo tu vakcinaciju. Rezultati su nezadovoljavajući, nego super zadovoljavajući. Smrtnost kod malih životinja je smanjen, kod malih teladi, jagnjadi takođe je smanjen, kod velikih životinja je takođe uginuće su smanjena na najmanju moguću meru. Sto infekcije kod kojih je jako teško lečenje, što bakterije su koje proizvode, toksine protiv kojih uglavnom ne postoji lek, znači jedini spas je u vakcinaciji. Ovih dana, verovatno, pošto je počeo da pada i sneg, verovatno malo mi je otežano dolazak do sela, vi pokrivate grad Pirot i područje opštine Dimitrovgrad, kako dakle stići do sela? Pa kad počne prvi sneg da pada, počinju naši prvi veliki problemi. Dosta neredovno se čisti sneg na udaljenijih sela, a mi smo primorani da idemo. Dobro smo opremljeni, imamo lade njive dve, imamo zimsku opremu, tako da skoro u svakom slučaju do vlasnika koji nas zovu stižemo ma u kom selu da se radi, ali to su ipak ogromni napori. Nadam se da će putna sekcija ove godine vam biti rednosnija u čišćenju puteva, da ne samo mi, nego da sami stočari koji žive u daljenim selima nemaju problema. Kad smo dogovorili ovaj razgovor, pomenuli ste i još jednu, da kažem, akciju koja, znači, decenima je već aktualna, to je osemenjavanje krava. Hteli ste nešto da date jednu preporuku, jedan savjet, ili tako? Da, svakako. Opština Pirot, odnosno grad Pirot, negde 1993. četvrte godine počeo da subvencioniše osemenjivanje tako što je uplaćivala određenu sumu novca veterinarskoj stanici, odnosno veterinarskoj klinici. Ove godine način finansiranja je promenjen i počelo je direktno da se subvencionišu stočari po 1000 dinara. Ali mislim da je to bio veliki promašaj i ljudi koji rade poljoprivredu u opštini Pirot. Ja samo da pomenem jedan podatak, mi smo u tri meseca
počev od avgusta, septembra i oktobra, znači ta tri meseca smedili smo oko 700 krava, a zahteve za povraćaj od 1000 dinara podnelo je nekde oko 350, znači vlasnici su podneli za 350 krava. A gde je problem? Ajde da to malo rasvetlimo. Problem je što ljudi, pojedini ljudi nemaju registrovana gazdinstva. Mislim da bi to ranije kad je bilo subvencionisanje direktno u veterinarskoj klinici, svi stočari koji čuvaju krave bili su podjednaki, znači imali su nižu cenu osemenjenja. Sada ova nov način finansiranja se odnosi samo na ljude koji imaju aktivna gazdinstva. Drugi problem je takođe ko ima jednu ili dve krave, živi u udaljenim selima, treba da pripremi četiri papira da ih fotokopira, znači mora da izgubi jedan dan najmanje da bi došao da preda za jednu kravu da bi dobio povraćaj 1000 dinara. Mislim da to je jedan loš način finansiranja, ali ne znam, to ipak drugi odlučuju o tome. Vi ste, Dejan, otvorili jednu temu, mi ćemo naravno pitati i predstavnike gradske uprave da vidimo o čemu je. Dakle, reč vama, hvala. Hvala vama. Eto, Marija, čuli smo Dejana Živića iz veterinarske klinike Pirot, govorili smo o akcijama koje vodi ova klinika i da ponovimo, dakle, na početkom januara počinje vakcinacija pasa protiv besnila, reč o veoma značajnoj akciji, sve u cilju i zdravlja, ne samo znači, pasa, nego i građana, i kako bi se smanjili troškovi oko ujeda pasa, konkretno pasa lutalica.